Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i obradit ćemo jedan slučaj koji je u jednom trenutku zaista potresao Zagreb i okolinu, kada smo svi mi zajedno pokušali da odgonetnemo misteriozni nestanak Mateja Periša. 27. aprila ove godine nestala je Marijana Seifert u Zagrebu. Tačno u 2 sata i 30 minuta posle ponoći. A ko je bila Marijana Seifert? Ko krade, taj i ima. Ko ima, budi mu prijatelj. Marijana Seifert je rođena kao Marijana Kovačević 7. februara 1984. godine u Kninu. Bila je jedna od 4 ćerke ove porodice. Ovde je završila osnovnu školu, kasnije je upisala i srednju trgovačku, u kojoj je, nažalost, u 2. razredu 2 puta ponavljala. Ponavljati 2 puta isti razred u malom mestu, kakav je Knin, je zapravo jako čudno. Ali, Bože moj, dešava se. Ja ne znam da li je Marijana ponavljala razred zato što je već u tom periodu bila možda zaljubljena u nekog mladića ili je možda bila buntovnik bez razloga, pa je htela jednostavno da prkosi na taj način, ili su već tada počeli neki skriveni psihološki problemi kod ove mlade devojke o kojima mi ništa ne znamo. Bilo kako bilo, ona je nekako završila tu trgovačku školu i dobila je diplomu iste. I pošto je 2 puta ponavljala, ona je srednju školu završila sa 21 godinom. Svoje slobodno vreme je provodila tako što je sedela, znači, pored kompjutera i putem društvenih mreža je pokušala da nađe srodnu dušu. Tada su već bili aktuelni uveliko sajtovi za upoznavanje srodnih duša u Americi i nekim drugim razvijenim zemljama, ali su ubrzo došli i u naše krajeve. Marijana je obožavala momke koji su bili skloni raznim putovanjima i avanturama. I ona je volela mornare. Sve bi seke ljubile mornare. I upoznala je jednog mladića iz Šibenika putem ove društvene mreže koji se zvao Ivan Čvrljak. I oni su odmah odlučili da žive zajedno, prešli su da žive u Šibeniku i venčali su se u glavnoj katedrali u ovom gradu. I na ovom venčanju svi su se radovali, zato što su verovali da je Marijana našla srodnu dušu i da su oni stvoreni jedno za drugo i da će to biti u stvari njen izbor za ceo život. Ubrzo posle ovog venčanja ona ostaje trudna i dobijaju ćerkicu Korinu. Marijanin život u Šibeniku, po njenim rečima, za nju je bio veoma dosadan. Imam muža, imam prekrasno dite, imamo stan, auto, ali Šibenik ponekad zna biti dosadan i hitno trebam promjenu. Ona je svakog vikenda, znači petak, subota, nedelja, sa svojim društvom izlazila u ovom gradu i okolini, bez obzira što je imala malo dete. Svaki vikend izlazim, volim popit. Hello! Međutim, tada već počinje da se pojavljuje i njen problem sa alkoholom. Ti česti izlasci su znali da traju do ujutru i naravno sve to vreme se konzumirao alkohol u velikim količinama. Ja to sada ne znam, ali moguće je da je Marijana kupovala i izvesnu količinu alkohola, da joj se nađe pri ruci kući od ponedeljka do petka. Jer ona je, znači, iz takvog kraja da kada neko dođe, obično se počasti alkoholom i pršuticom, onako kako to ide red, ali i oni koji su dolazili kod nje
obično su donosili alkohol. I nažalost, za nju je alkohol bio neka vrsta utehe. Da li je ona patila za mužem koji je često, odsutan zbog posla, ili je patila možda zbog toga što nije bila dobar đak u srednjoj školi, pa nije završila neki fakultet, jer ona nije želela da radi kao trgovac. Ona je želela i maštala da bude nešto veliko što će ostaviti traga iza nje. I ona je sve svoje slobodno vreme provodila na internetu i u jednom trenutku je videla reklamu da se sprema prvi regionalni veliki brat koji je trebao da se održi u Beogradu 2011. godine. I ona je u tome videla svoju šansu. Smatrala je da ona ima mnogo toga da kaže, da bude zanimljiva, smatrala je sebe lepom ženom, što i jeste bila, i videla je tu priču kao šansu koja će joj doneti veliki novac. Jer ona novca nije imala, živela je od muževljevog novca. Ona je obavila razgovor sa svojim suprugom i rekla mu je: Ivane, ja ću sigurno ovde pobediti, a nagrada za prvo mesto je 100.000 eura, za drugo 50, za treće 30.000 evra. Jedno od ta 3 mesta osvajam sigurno. I suprug je pristao. Rekao je: idi, ja u tebe imam puno poverenja, želim ti sreću i imaš moj blagoslov. U tom trenutku njena ćerkica je imala samo 2 godine. I Marijana, sva srećna, napušta Šibenik i dolazi u Beograd. Sa jasnim planom koji je imala u svojoj glavi i koji je znala samo ona. I prilikom ulaska u kuću velikog brata, njen pratilac je bio jedan mladić iz Požarevca. Taj mladić je rođen 1988. godine u Požarevcu, zove se Nikola Nemešević Nemeš i bio je student Muzičke akademije u Beogradu. Nemeš je najavljen kao jedan od glavnih frajera koji su trebali tamo da imaju devojku koju požele. I voditeljka je rekla: Nemeš, pazi, ova dama je udata. Stvarno želimo sreću u kući velikog brata, jako da sam ih oženila, kao želimo vam sreću, želimo vam sretan ulazak za početak i Nikola, ne zaboravi, Marijana je udata. I gle čuda, oni su se najviše izbližili. I ne samo da su se zbližili, već su se zaljubili jedno u drugo. Ti se ustrasi, znaš? Ti misliš da ja zbog sebe? Slušaj, ima sve. Ima priliku. Ja sam samo ovako i čekala sam. I već nakon 10 dana od ulaska ovo dvoje mladih počinju ne samo da se druže, već da vode i ljubav. Pod čaršavima. Za to vreme što su oni uradili 2011. godine bilo je totalno šokantno za celi region. Jer prvi put su se tada gledaoci susreli sa nečim što do tada nisu videli. I za većinu gledalaca u regionu, a posebno u Hrvatskoj, to je postala glavna tema, jer bilo im je totalno šokantno i neverovatno da udata žena prevari svog muža ispred kamera u jednom realitiju. Čak i na utakmici između susednih gradova Šibenika i Zadra, Zadrani su pevali Slatka moja Marijana, da bi isprovocirali i iznervirali Šibenčane. Nemeš je bio svestan toga da to nije bilo u redu, ali emocije su nadvladale njegov razum i on je postao zaljubljen u ovu ženu. Nemaš pojma koliko se borim sama sa sobom, koliko me i sram i teško mi je i ne mogu biti čvrsto na zemlji kad sam tamo gdje je moje dite. O čemu se radi? Ta turbulentna veza
u kući velikog brata imala je svoje, znači, uspone i padove, svoje raskide i svoja pomirenja. Šta i zašto i kako i nikakvo javno obraćanje, javno neko razvlačenje, dovoljno sam to napravila. Mnogi su je osuđivali, ali Boga mi mnogi i odobravali. Ova devojka, odnosno ova žena, postala je idol mnogim ženama i devojkama u regionu. I 3 dana pred završetak ovog realitija Nemeš je, znači, ispao. Ajde, uživaj! Ćao kućo! Izlazi, znači, iz kuće velikog brata u stvarni svet gde ga dočekuju njegovi prijatelji i pričaju mu pravu istinu. Rekli su mu da je on postao jako poznata ličnost i da je dosta popularan, i on i Marijana, ali su mu takođe i rekli da ga je ona varala i u kući velikog brata, ali da on to nije mogao da vidi. Ja sam bio jako popustljiv, ali moja greška bila što ja taj tepih u kući nikad nisam podigao. Nisam hteo da podignem taj tepih, da vidim šta se nalazi ispod tog tepiha. Stvari su se trpale ispod tog tepiha dok ja nisam bio u istoj prostoriji. Drugi razlog zbog koga sam došao je naravno da pružim podršku Marijani, koja je glavna zvezda i glavna glumica ovog serijala. Bio je šokiran, ali je on rekao, bez obzira na sve, ja ću je i dalje podržavati u svemu. Marijana je pobedila. Ja ti čestitam! Prilikom izlaska iz kuće velikog brata, krenula je kod svojih, gde je morala da se suoči sa svim onim što je radila u kući velikog brata, da oseti posledice i da pogleda u lice i u oči svoje najbliže i da im objasni razlog svog ponašanja. Smatrate na kraju da vam je ovo sve trebalo u životu? Da, zašto ne? Tamo je bio prisutan i njen suprug Ivan, koji je doveo njihovu ćerkicu da bi i ona sačekala majku. Ona je pokušala da objasni način svog ponašanja, da je to sve reality i da to nije zapravo ništa istina, međutim, to nije prošlo. Ivan joj neverstvo u kući velikog brata nikada nije oprostio. Ona mu je rekla, Ivane, ja sam ti rekla da idem i da pobedim u tom realitiju. Međutim, on je rekao, sram te bilo, nisam znao da si to planirala i da je to bio tvoj način da dođeš do pobede. Zadrži sav tvoj novac jer mi nije potreban. Ona je za prvo mesto u ovom realitiju osvojila 105.000 eura. Da li si to zaista izjavila da bi sve ove pare dala koje si osvojila da zadržiš ljubav i da budeš sa Nemešem? Izjavila sam to, istina. Dala bi pare? Da. Sada se osjećala do duše finansijski sigurnom i pozdravila se sa svojim sestrama i sa majkom, uzela svoje lične stvari, okrenula se i krenula put Beograda. Po dolasku u Beograd ona je čekala, znači, da joj se isplati novac koji je zaradila, Boga mi pristojan novac, našla je lep stan i pozvala je Nemeša da se useli u isti sa njom, što je on i uradio. I počeo je njihov zajednički turbulentni život. Od 2011. do 2016. godine ovo dvoje mladih živi zajedno. Marijana je u tom periodu tog turbulentnog života imala emotivne oscilacije. Bila je dosta ljubomorna na prelepog svog saputnika, koga su odjednom počele da spopadaju devojke i žene sa svih strana. Pre svega, on je jako lep, 5 godina je mlađi od nje, drugo, izvrsno peva. Na jednom nastupu se dešavalo da mu se udvara i po 20-ak
lepih devojaka. Nije fair. Kad sam ja tu glavna sam zvijezda, čim ti dođeš odmah za tobom. I to je išlo kako je išlo, živeli su zajedno, da bi tu svoju vezu i krunisali brakom. Venčali su se gradskim venčanjem 2016. godine i taj brak je potrajao, nažalost, samo 8 meseci. Pretpostavljam da je razlog razvoda bio taj što Nemeš više nije mogao da toleriše i trpi njenu ljubomoru, a na kraju krajeva i njen alkoholizam. Ova devojka se utapala u alkoholu. Čak su postojali i neki vicevi da ona može da popije čitav bazen alkohola. I ona to nije krila. Uživala je u alkoholu. Sve to se na kraju krajeva završilo tim razvodom i svako je otišao svojim putem. Ona odlazi za Vinkovce i tamo počinje da radi kao konobarica. U tom konobarisanju upoznaje jednog mladića sa kojim ulazi u svoj treći brak. To je bio njen kolega konobar koji je imao simpatični nadimak Gricko. Inače se zvao Tomislav Grizelj, tako da je Marijana postala gospođa Grizelj. To joj nije smetalo da ona nastavi, znači, svoju najveću ljubav i sklonost ka alkoholu. Sve je više i češće bila pijana i u svom svetu. Ja mislim da je ovaj reality ostavio velike posledice na njenu psihu i na njenu dušu. Jer razlog zbog koga je ona otišla u taj reality je bio zapravo da zaradi novac, a način na koji ga je zaradila i nije bio baš častan kako ju je osuđivala i sama okolina u kojoj se kretala. Gde god da je otišla i gde bi se pojavila, svi bi govorili, to je ona Marijana koja je prevarila svog supruga pred kamerama. Možete da zamislite šta tek radi kada je ne snimaju. I ta osuda okoline kod nje je izazivala pomešana osjećanja i sve je ona to pokušala da ugasi što većom količinom alkohola, koji je posle samo izazivao još veću patnju. Takođe i njenog supruga Gricka drugi su muškarci iza leđa ismevali. I on je pokušavao da obuzda svoju ženu Marijanu i da joj na neki način pomogne, ali nije uspeo, jer ona je sve više imala i depresivne faze u svom životu. I ona više nije mogla da trpi Grickove savete i osude i odlučila se na razvod. Oni se razvode i ona odlazi u veliki grad, u Zagreb, gde nalazi stan i posao, naravno u kafani kao konobarica, dobro se snašla na novom poslu, međutim, tu je i njena velika ljubav, alkohol, koji joj stoji na raspolaganju u neograničenim količinama u šanku. I sada, pošto je ona lepa devojka koja tu radi, momci, da bi privukli njenu pažnju, kažu, mala, daj ovde turu pića i uzmi piće za sebe. To se obično u konobarisanju podrazumeva da devojka uzme jedno piće radi reda i onda tim pićem nazdravlja svakom kojoj naruči sledeće. Kod Marijane to nije bio običaj, ona je svako ispijala. Jedan od tih mladića bio je i Karlo Seifert, mladić iz kraja. Ovaj mladić i nije nešto bio baš ovako sklon posebno alkoholu, bavio se sportom, bez obzira, znači, na njenu sklonost ka kapljici, Karlo se zaljubio u Marijanu.
i ubrzo počinju da žive zajedno. Oni su, znači, svoj taj zajednički život krunisali i venčanjem. Ubrzo posle toga dobijaju i sinčića. Njihova veza je za sve ljude koji su ih poznavali bila onako skladna i ličili su na lep, savremeni par. Ovu vezu su odobravali i njeni roditelji. Otac je povukao onu svoju priču koju je rekao da se odriče svoje ćerke. On sada dolazi, obilazi zeta i ćerku i srećan je što je ona najzad počela da živi kao prava domaćica i supruga. Karlo kao pravi sportista bavi se, znači, skijanjem, ali njegova glavna ljubav je vaterpolo. On je imao sertifikat za trenera i bavio se treniranjem nekih vaterpolo klubova u Zagrebu. Znao je jako veliki krug ljudi. U tim zimskim danima neke poznate dame je obučavao skijanju, a preko leta plivanju. U noćnim satima najverovatnije su se družili uz čašicu u nekom poznatom klubu. Kako to već ide red u tim visokim krugovima. Karlo je imao poznate i moćne prijateljice i maštao je o tome da i svoju suprugu ubaci u neku državnu službu. Ali se ona čvrsto držala kafane i šanka, jer se tamo osjećala najsigurnije. Karlo je inače našao i dodatni posao i počeo je da radi kao agent osiguranja kompanije Triglav. I to mu je dobro išlo. Međutim, po izjavama nekih njihovih zajedničkih prijatelja i po procenama istih, njihov brak je zapao u krizu i počeo je da tone. Marijana nije bila srećna. Ona je imala i postporođajnu depresiju koja je malo duže trajala i koju je lečila sve većim količinama alkohola. Verujem da to Karlu nije odgovaralo i da je on pokušavao da je natera da ona prekine s tim. On je njoj govorio: sve što ti popiješ odlazi u tvoje mleko. Nećemo valjda imati bebu super hika. Međutim, kada vi nekom pokušate da objasnite da greši i da ga ubedite da počne da živi drugačije, on počinje da vas dezavuiše. Pretpostavljam da je Marijana u ovoj situaciji počinjala da nalazi razne razloge u smislu idem kod prijateljice, te idem ovamo, idem onamo, da bi imala što više vremena kada je slobodna da popije koju čašicu više. Ne verujem da je i u jednom trenutku Marijana pomislila da treba da ode kod lekara i da pokuša da se leči od depresije. A o alkoholu da i ne govorim. I bilo kako bilo, došao je Uskrs, njeni roditelji su došli da je obiđu i bili su presrećni što su bili sa svojom ćerkom i njenom porodicom. Posle uskršnjih praznika oni se vraćaju, znači, za Knin, a ona nastavlja da živi svojim uobičajenim životom. Suprug radi svoj posao, ona radi u bifeu gde je radila u kvartu koji se zove Savinac. U jednoj od tih kafanica gde je radila, došla je, znači, smena kako dolazi uvek na vreme. Posle urađenog popisa, ona zove supruga i kaže mu da mora da ostane da radi duže, još jednu smenu, jer konobarica nije mogla doći da je zameni. On je rekao u redu. Da ne bi pila u kafani gde radi, predlaže svojoj prijateljici i jednom svom prijatelju sa kojim se često družila u tom sunđer fazonu, znači bili su prijatelji po čaši, odlaze njih troje u svoj omiljeni bar da bi konzumirali alkohol. I to traje sve do 11 časova. To je otprilike period kada ona treba da završi i drugu smenu. Zove je suprug. On
primećuje po boji njenog glasa i po načinu izgovaranja reči da je ona dosta pijana i najverovatnije počinje da je kritikuje. U tom trenutku Marijana počinje da plače i kaže: ti nemaš razumevanja prema meni, ti umesto da me podržiš, ti me kritikuješ i odbacuješ od sebe. Posle završenog razgovora ona briše suze, prijatelj plaća, znači kompletni ceh, i ona se obraća svojoj prijateljici i kaže da bi bilo najbolje da odu do njenog stana, da bi nastavili druženje, jer se ona plaši da sada ode do kuće. Društvo nije pitalo ni za razlog, niti bilo šta, bili su uveliko već svi u alkoholu. Ustaju, uzimaju taksi i odlaze do stana njene prijateljice. Tamo ostaju do 2 sata i 30 minuta. Negde oko 2:30 ujutru, prilikom listanja svog telefona, ona je i pronašla poruku koju je napisao njen suprug, a ona je nije ni primetila. Poruka je napisana u 00:05 časova, znači u 12:05 posle ponoći, gde suprug lepo kaže da ona može ostati sa društvom do onoliko sati koliko ona smatra da treba i da može doći kući kad god bude želela. U 3:00 ona je odlučila da krene kući. Marijana moli svog prijatelja da pozove taksi kako bi otišla do svoje kuće, što je on i uradio. S obzirom da je bila malo više popila, krenuo je i on da joj pravi društvo. Ulaze zajedno u taksi vozilo i odlaze do njenog kvarta, odnosno do samog ulaza u njenu zgradu. Marijana je u svoju kuću ušla u 3 časa i 15 minuta. Tamo je sa Karlom počela najverovatnije neki razgovor na temu zašto je malo više popila, međutim ubeđen sam da je Karlo nije fizički zlostavljao. Posle razgovora sa Karlom izula je znači cipele, obula je svoje omiljene patike, bele boje, i rekla je Karlu da ide da prošeta. On je to shvatio da ona želi da malo po kraju onako napravi neki đir kako bi se bolje otreznila i da dođe normalnija kući. Nije ni primetio da je ona sa sobom ponela i svoju torbicu sa ličnim dokumentima. Nekoliko sati kasnije, između 7 i pola 8, Karlo je zvao njenu majku telefonom i saopštio je da je Marijana nestala, a da je njena torbica sa ličnim dokumentima pronađena na mostu Mladosti iznad reke Save. Napustila je svoj naš stan ujutro i to je to, znači jednostavno posle toga više ne znamo šta se desilo i ne znamo gdje. Ne može došlo do nekakve svađe, nešto? Ni. Svi su bili u šoku. Karlo je odmah alarmirao, znači, sve svoje prijatelje. Policija je proverila bezbednosne kamere koje su u blizini. Jedna ju je snimila kako prilazi mostu i niko je nije pratio. Ona je, znači, bila sama, otišla je do sredine mosta i kamera dalje nije uspela da snimi šta se dalje dešavalo. Naravno, odmah se alarmirala kompletna operativa grada Zagreba da pronađe ovu mladu ženu. Ma ja mislim da je možda negdje, 24 sata, pa će se pojaviti. Pa mislim da će se pojaviti, možda. Uključili su i rodilački tim, pošto je u tim prolećnim danima Sava bila dosta nabujala i brza. Međutim, telo ove mlade žene nije pronađeno. Policija je pronašla jednog stranog avanturistu koji je tu danima spavao, da ne kažem kao klošar, ispod mosta, i koji je
negde između 3 časova i 30 minuta čuo ženski vrisak i udarac o vodu. Sada, postavlja se pitanje da li je to zapravo bila Marijana. Ako je htela da izvrši samoubistvo, ona ne bi vrištala, jer bila bi spremna na ono što ju čeka, a to je zapravo smrt koju je i priželjkivala, naravno, samoubistvom. Ako ju je neko bacio, ko bi to mogao da bude, jer nije ga zabeležila kamera koja je nju, znači, registrovala prilikom skretanja ka mostu. Taj neko je, znači, možda bio samo neko koji ju je tamo čekao, ali ga kamera nije registrovala jer nije toliko bila pod tim uglom podešena da snima celu dužinu mosta. Što ja mislim da je greška, jer mislim da na svakom mostu iznad velikih reka, a posebno u velikim gradovima, treba postaviti bezbednosne kamere da snimaju apsolutno sve. Čak ne samo video dešavanja, već i zvučna. I ne samo na velikim mostovima. Treba staviti i na malim mostovima kamere, jer nekad i mali mostovi kriju velike tajne. Čak i ako nije u pitanju velika reka. Recimo, može to da bude i Banja Luka i neki mali mostić, a da se ispod njega nešto strašno desilo, što je i dan danas velika možda misterija. Marijanin otac nije bio zadovoljan radom policije i smatrao je da policija treba da pretraži i neke lokacije na planini Sljemen. Svi znamo da je ova planina poznata kao destinacija za provod uglednih ljudi iz ovog kraja. Zašto je on to rekao i na šta je tačno mislio, to samo on zna. Ali je ubeđen da njegova ćerka nije imala niti razloga, niti nameru da izvrši samoubistvo. Sa čime se slaže i njen suprug, bar po njegovom kazivanju. Karlo je ubeđen da Marijana je osoba koja je zadnja na ovom svetu koja bi digla ruku na sebe. Njena sestra Maja je sanjala te noći svoju, znači, sestru Marijanu, kako je došla, probudila je, uhvatila je za ruku i htela je da se oproste. Ona je ubeđena da Marijana najverovatnije više nije živa. Pod kojim tačno okolnostima je došlo do toga, ona ne zna, ali ima neki čudan predosećaj da je to upravo tako. Njen otac je novinarima rekao da svaka tajna mora jednog dana isplivati na površinu, tako da će i tajna nestanka njegove ćerke jednog dana biti rešena. Ja lično mislim da ova devojka nije imala nameru da izvrši samoubistvo. Zato što je volela, pre svega, život, volela je svog supruga Karla, volela je njihovog sina, a volela je i svoju ćerkicu iz prvog braka. I bila je donekle i pobožna. Bez obzira što je volela ponekad da popije koju čašicu više, Bože moj, to je, eto, njena slabost bila. Te večeri ona je konzumirala, kao i obično, malo veću količinu džin tonika. Došla je, znači, u svoju kuću sa namerom da odspava i da sutra krene novi dan. Međutim, Karlo je počeo razgovor sa njom, ne da bi se svađali, nego da čisto je pita kako je i šta se dešava. Ona je tokom tog razgovora sa Karlom počela da osjeća mučninu. Ne iz razloga što je to izazvao Karlo svojom pričom, već je džin tonik koji je uzet u dosta velikoj količini počeo da radi svoje. I želudac to više nije mogao da trpi. Zato je ona izula svoje cipele i obukla svoje omiljene patike sa namerom da prošeta, kao i svi ljudi
koji kada žele da se što brže otrezne, uz znači dobru šetnju i svež kiseonik pored reke, dođu do rezultata bržeg trežnjenja. Ova mlada žena je krenula ka obližnjoj Savi koja se nalazi u njenom kvartu, koja teče, zato se i kvart zove Savinac, sa namerom da je svežina, znači vode, što pre onako istrezni i dovede u normalu. Međutim, šta se u stvari najverovatnije i desilo? Prilikom prelaska mosta na Savi, koji je poznat po tome da ima dosta nisku ogradu gde prolaze pešaci, ona je najverovatnije osetila naglu mučninu, spustila je naglo svoju torbu, nagnula se malo više preko ograde da bi povratila i tu je najverovatnije došlo do toga da ju je težina povukla napred, preletela je, znači preko, zato je i vrisnula, pala je u reku, pijana nije mogla da se snađe da ispliva, voda je bila dosta brza, smotala ju je, znači, brzina prolećne vode, odvukla ju je najverovatnije negde u neku takozvanu čkalju, kako to Alasi kažu, gde je najverovatnije i sada zavučena i procesi koji se dešavaju u telu tipa pucanja žučne kese i nadimanje jetre ne mogu da dovedu do toga da ona ispliva van, jer se najverovatnije negde čvrsto zaglavila u nekim žilama, recimo, nekog vrbaka pored Save. Ubeđen sam da je ova devojka, nažalost, nastradala pod nesrećnim okolnostima i ako vi imate neko svoje mišljenje u vezi svega ovoga, molio bih vas da napišete u svojim komentarima. Možda neko od vas zna ili možda ima ideju koja će nekog dovesti na put pronalaska ove devojke, ma kakva istina bila o njoj. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.